Neka cveta stotinu cvetova, nek se pune hiljade džep. Šta ti je, bre? Šta mi je? Pa kako si se to obuko, šta ti je? Pa što, mogu ja jednom lepo da izgledam. Mislim, je neko pomogao da složiš te boje ili si sam? Sam. Lažeš. Ne lažem, keve mi. Slušaj, mandrak, odmah se presvuci, ubuci nešto pristojno. A osim toga, zašto se ti spremaš, bre? Pa, za audiciju, za sekretaricu. Pa nas dvojica smo u komisiji. Zašto? Pa ne može da nas bude 100. Valjda ovde postoje neki kriterijumi. Tačno, i mogu da se uplaša ako vide nas trojicu. Pa što, mogu i trojica. Ma ne mogu si mamu i tatu odpovedeš. Pa mislim, ovde postoji neki autoritet. Tačno, neka odmerenost. Serioznost. Ozbiljnost. Pa čak i dramaturgija. Tačno. Ajde, lepo, samo smo Kokan i ja u komisiji, ti si slobodan. Pa mislim, možda odeš da sam u posige, pa da vidiš da li si tamo, da kupiš nešto da pojedemo i eventualno, mislim, pozori. Izvini, mislim. Nemoj da se izvinjavaš ništa, idi lepo kupi par kranjskih kobasica od pola kilograma. Ajde. Kranjske, pa to je slovenačka roba. Pa ne ložiš u Slovenu, ima i ovdje kod nas u samom posluzi. Ama nema, slabo se prodaje slovenačka roba, gdje da nađem? To nas ne interesuje, uopšte idi. Idi. Dobro, nemoj da vičete, ide. Agencija Kikum, izvolite. Šta vas interesuje? Kasetne, videokasetne može, u kojoj količini? 500, znate, pa to baš nije neka zavidna količina, ali učinit ćemo za vas, u redu. Javite se sutra u isto vreme na ovaj isti broj. Doviđenja, prijatno. Koliko ne molim te, čim se vrati ovaj kobasičar, šalji ga u Minhen, nek donesete kasete, a ti potpiši ugovor. Daj mi da vidim ove uslove za konkurs, ajde. Neka cveta stotinu cvetova, nek se... Agencija Kikom traži sekretaricu. Odličan početak, da. Sa znanjem dva svetska jezika, odlično, i kursom za pucanje, dobro. Kucanje? Pa pucanje, piše Kokan. Pa sad će bre da nam pošlju neke bandite. Kad? Slobodno. Slobodno. Ja sam Marina. Ja sam Kiza. Mislim, ja sam Komina. A, je li ovo ono za šljaku? Pa naravno, izvolite. Izvolite. Vi tražite posao, jeli? Pa onako, recimo. Kako to mislite onako? A, pa baš ako je super. Mislim, vi znate ove propozicije konkursa? Nemam pojma, Kevin, i matorci su mi nešto zbuđili, uopšte ne znam o čemu se radi. Pa evo da vam ja malo pojasnim, mi tražimo sekretaricu, tako nekako znate. Aha, pa ne znam. Ja verujem da znate sigurno, da li znate da kucate? Onako. Ma, probajte slobodno. Pa ne znam, polomit ću nokte. Ma ne, slobodno, koka ne molite. Ajde. Pa dobro da probam. Evo, izvolite. Ovo je kompjuter, ovo je tastatura. Dobro. Napišite bilo šta. Odlično. Odlično. Da pređemo odmah i na jezike. Kako stojite sa jezikom? A, kako mislite? Pa mislim lingvistički onako. Strane jezike govorite? Pa onako. Kokane, ispitaj koleginicu. Engleski, jeli? Da. Kokane, izvoli. How much watches? Molim? Pa mislim watches, koliko je? Aha, pola četiri. Mislim, a kako biste vi to izrazili na engleski? Na engleskom? Third and half. Oh, very good, very good. How old you are, Haben? Mislite na godine? Oh, naturally. 22. Bravo, odlično, vrlo dobro. Za sad ide kao počešljeno, da. A koliko bi radila? Otprilike na 8 sati, možda i više, zavisi od posla. Pa ja sam mislila da je to nešto onako, periodično. A ne, pa mi smo ozbiljna tvrtka, znate? Pa meni to ne odgovara. Dobro, razmislite, javit ćemo vam, znate, javit ćemo vam i to putem telegrama. Dobro, javit ću vam, ne znam što će dečko da mi kaže. Dečko vam je ljubomoran, a? Pa kad vidi kako izgledate, neće biti. Pa dobro, mislim, možemo i dečka da zaposlimo. Pa on ima posao. Znate, on je steward i... Non stop je zauzet. Ja bi mogla jedno pola sata dnevno. Pa, ovaj, vi razmislite, a mi ćemo vam javiti putem telegrama. Dobro, zdravo. Zdravo. Čenja. Dobra riba. Pa kakva dobra, vi znači glupača, bre. Znamo li, vidiš kako parla ili li smo? Gde parla? Treba je pandur da nađe dirke na tastaturi. Pa mislim ja samo... Pa šta, misliš spoljni izgled? To nam ne treba. Mi pre svega tražimo sposobnost. I sve ostalo.
Salam alaikum, ja Juan. Dobar dan, salam. Kif halkom? Pite da li je ovo agencija za nekretninu? Jeste, ko ste vi? Čovjek iz Emirata, mislim, ima svoju kompaniju za naftu. Šta ti je, bre? Šu ardin lel bih hun? Pite, mislim, šta prodajemo? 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 Sve se droge i oružja uje! Rahaš trion. Pita šta imamo sad? A sad? Pa sad imamo dve kućice, imamo tri poslovna prostora, švedski detektor i imamo SSX za 12 osoba. I prljave kašike. Šta retom keljom? Hoće sve da kupi. Da kupi? Da kupi. Šuven, hanom. Ili da iznajmimo na 1000 godina. Dobro, može, može. Elhanom, Elhanom. Pita da li je gospođa direktorka. Direktorka? Upoznaj gospođu direktorku. Direktorku? Pa da. Šuven, Elhanom, Elhanom. Pita da li je tu. Pa ko bre? Pa gospođa direktorka Some. Pa li odsudna je otišla. Šual. Kaži doći će, doći će. Šuaj Antozra, ta je. Doći će, doći će. Pita da li imamo ugovor. A, ugovor. Napravit ćemo. Šual. Blanko, kaže Blanko će da potpiše. Aha. Komplementira. Hazim, hazim. Ne meni ne. Pita da, da li ona opet došla. Pa doći će, ali šta da joj kažemo, ne znam. Elomer. Selmuli al madam ktir, al khan ktir selmu. A ja kažu da će da je pozdravi, pošto će u njoj da se javi kasno, znaš. Da, da. A cifra? A mi se cifru ćemo sami da upišemo. Ja Allah, fe meni le. Bi hatrkom ja hua. Slobodni ste, uviđenja. El salam. Eto sura. Uviđenja. Čoveče, sve smo prodali bre. Pa ovo ime love, ne znaš šta će s njom uopšte. Oblio me znoj bre, nevjerovatno. A ovo mi je sumnje, moramo kod Keve da prodarimo bre. A šta misliš da nije možda Kevi neki školski drug? Ko? Pa on. A šta ti je bre, vidi čovjek Arapin. Ili bre? Šta? Otkud ti znaš arapski? Pa vidiš da ne znam bre. Pauša, trnka, u čepi, žemo. Slobodo! Goodbye! Dobar dan. Do svidanje. Otkud vi? Navratio sam. Na audiciju, jel? Ne, na proputovanju sam ovdje. A ne, ja sam mislio za audiciju. Danas prijavo sekretaricu, pa to... Ja sam zbog kuće sam došao. Prošli put kad sam bio, nismo se ono nešto dogovorili bili, pa sam mislio sad za nešto drugo ako može. O, svakako, svakako. O, naravno. Da li bi se nešto popili? Koga ne molim te? Da, što pijete? Može, gusti sok. Ako može, tonik ako imate. Da. I? Tako, napolju. Napolju, mnogo hladno, izgleda će kiša da pada. Pa ne, mislim na inostranstvo. A inostranstvo? Eto tako. Zanimljivo, 10.000 maraka mesečno. Mesečno? Čisto neto. Ostalo se sve potroši. Pa slabo, slabo. Slabo, slabo. Nego šetao sam sad i vidio sam jednu zgradu, stvari malo veću kuću. Mnogo mi se dopada. A gdje ste vidjeli? U centar grada. A to mu dođe kao u centru, jel? U centar grada. Piše da je prodajna. Dobro, kako izgleda? Lepo izgleda, ovako ima jedan da... Ovako, jednu fasadu, ovako ima kao da je 17. 18. vek. To mu dođe kao neki nadrealizam, je tako? Tačno tako. Točno tako, nadrealizam sa dva velika ulaza. A sigurno jedan s jedne strane, a drugi s druge. Tačno tako, ima lepo sve urađeno, ovako ima hol, ima puno lepih slika, mnogo lepe slike unutra, mnogo hvala ti. Znate kako, preko puta ulaza ima jedan spomenik, pa ima jedan ovako jahač i jedan konj ispod jahača. To je Trg Republike. Trg Republika. Trg Republika! Pa to je Narodni muzej. Pa lepo si se setio. Piše da je prodajna, ja ne znam. Mislim, šta je prodajna? Pazi, ima unutra, to je neka izložba, ima puno slika, ali i to bi otkupili, nema nikakvih problema. Ma važi, mislim. Sve može, samo šta će vam ta kuća bez trga? Mogli bi da kupimo ceo trg, odnosno... Bolje da vi kupite ceo kvart, pa da mi sa našim ljudima srušimo svoje kuće i... Proširimo trg. Vrlo zanimljivo. Dopada mi se vaša ideja. Nego, pričaju vi moji dole da ima neki placovi da daje neka Alfa Adria prodaje. Ma ne, Alpe Adria. Alpe Adria, pardon, ovaj. Pa bi ja jedno, malu jednu svoticu novca odvojeno 500-600 hiljada maraka, da kupim jedan mali plac, da sagradim jednu malu vikendicu, da imam jedno parčence planine. Pa može, može. Odlično, hvala vam lepo. Ja vas stvarno više ne bi zadržavao, ipak neko parčence planine, znaš, nego da prozovem ja sljedećeg, jel? Ne, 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 potrebno. Dobro, Buenos Aires!
To vam je na španskom doviđenja. Agencija Kiko. O, Mandrak, gde si? Slovenija šport. Pa šta radiš tamo? Pa šta ako je slovenački natpis? Dobro, nisi otišao u Gorenje. Nema, dobro, nema. Kranjskih kupi šta hoćeš, kupi papke iz Maribora, ne interesuje me. Dolazi vam. Dobar dan, želim. Dobar dan, izvolite. Osmeštite se, komodno. Ja sam Miško. Po konkursu? Jeste, jeste. Mislim, šta ste po zanimanju? Hoćete da pogađate? Molim vas, mi smo ozbiljna tvrtka, ovo nije kviskoteka. Dobro, samo sam mislio... Mislim, šta ste po zanimanju? Ja sam... Čekajte, dvojka dole desno, karijes. Trebala bi jedna mala plombičica. Da. Molim? Pa znate, ja sam nezaposleni zubar. Čekajte, čekajte. Šta, vama fali četvorka? Pa trebalo bi to staviti. Pa ne bojte se, ne bojte se, baš bi bilo slatko. Nova četvorka. Molim vas, mi tražimo sekretaricu, a ne zubara. Čekajte, ja mogu sve što i sekretarica. Dajte da pogledam, molim vas, zinite. Koga? Zinite. Koga? Jao, jao, jao. Koga? Jao, nemarni ste prema svom zdravlju. Znate, zdravi zubići su veoma važni. Vidite, da pogledam i vas. Pa ne, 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 pa ne, pa ja sam bio juče kod zubara. Samo vi sedite, sedite. Znate šta kaže narod? Idite kod zubara da ne biste išli kod zubara. Da, ali mi tražimo sekretaricu, a ne zubara. A osim toga, ako želite privatno, izvolite, pogledajte mog brata, molim vas. Što mene? Znam, ali ja bih vas zadovoljio. Znate, znam da kucam. Časna reč. Znam i četiri svetska jezika. Engleski, nemački, francuski i italijanski. Ne znate španski? Zaboravio sam da navedem španski. Znam. La comparsita, la cucaracha. Ole! Bravo. Bravo, bravo, mislim. Da. Ali ne znate kultura. Kultura. Mislim, ne znate da kucate na kompjuteru. Čekajte, imam tri kursa. Dobro, koji su uslovi carine za tehničku robu? Pa evo vidite. 47% za belu tehniku. Za automobile 75% do 1100 kubika, preko toga 100%. Bez carine u vrednosti rasta dolara... Čekajte, čekajte, vam i trojka gore vam nije u redu. Pa dajte da pogledam, molim vas. Ne, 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 zašto da ne omogući, neka kolega pogleda. Pogledajte sada. Pa da, pa da. Pa nemojte, molim vas, mislim, ovdje ićeš oko zubara. Stavio je most. Stvarno, stavili ste mostić. Pa neku vrstu mostića manjeg, onako li... Da. To nije vezano za ovaj naš razgovor. Da. Molim vas, recite mi dobit u tržišnoj privredi. Da, da. Ja ne mogu da se setim. Žao mi je. Profit! Gde je bila Marica bitka? 1371. Marička bitka. Da. A gde je Igor Milko Đurovski? Pa, valjda u Zvezdi. Žao mi je. Partizan! Ne, kasno. Tako je to maknuto. Tako je. Pa, zabunio sam se. Molim vas, nema treba stabilna ličnost, čovjek koji zna što radi u svakom trenutku, ovo je ozbiljna tvrtka. Pa čekajte, ali zabunio sam se. Da, u početku je kao nešto i obećavalo, tako, brate, ali ovo pri kraju je bilo potpuno labavo. A drugim rečima, doviđenja, bit ćete pismom obavešteni čim komisija završe svoj rad. Dobro, dobro, kako kažete. Doviđenja. Očekujte poštara sa brzo, evo, mi smo ozbiljna tvrtka. Točno. Doviđenja. Ako baš govorite od želje, moj brat vam je na usluzi, pa ga pogledajte. Zaista želite, dajte, zinite. Ma ne, on se samo šali, znate. Da. Doviđenja. To nam je porodično, doviđenja. Doviđenja. I ne zaboravite, idite kod zubara, da ne biste išli kod zubara. La cucaracha. Pa mislim, stvarno si riba. Pa vidiš da čovjek sve zna kao 988. Gde si? Gde si? Kako ide? Šta ti je to? Izemo je kupio krme. Kako ti rekao da kupiš svinju, bre? Butić! Nije bilo krajanskih, jeste rekli da kupim bilo šta. Pa da smo ti rekli da kupiš teleće šlice, ti bi dono bizona, a? Ne bi. Ne, ja bi. Ne bi da se kladim. Ajde brzo u kuhinju tamo, pomozi, molim te, tražio je to. Tražio je, bilo krajanskih. Pa žuri. Dobar dan. Dobar dan, pali ste. Molim? Pali ste. Ali kako? Tako lepo. Nama u stvari treba sekretar, a ne sekretarica. Ali u pozivu je pisalo sekretarica. Greškom, uostalom vi ne znate španski sigurno. Znam, učila sam 5 godina. Jel? To je samo na vašu štetu. Nama ne treba španski, to sam pitao onako usput. Žao mi je,
pali ste. Doviđenja. Doviđenja. Izgleda da nećemo izabrati nikog. Pošto imamo suviše stroge kriterijume. Možda. A mogli bi da uzmemo i telefonsku sekretaricu? Telefonsku? Telefonsku? Da. Brate Kokane, kako ti mene umeš ponekad strašno da razočaraš. Što? Šta što? Pa ko će da nam kuca na mašini? Ko će da donosi piće? Pa mislim, ja se samo glasno razmišljam. Šta je to, Kjevo? Šta ti? Pa ništa, mamice, sekao je Butić, nije mi. Dobro, mislila sam da se iseko. Šta ti sa kosom, mama? Reći ću vam posle. Je li bio? Ko? Arapin. A bio je. I? Sve je kupio, mamice. Sve ste prodali? Sve, sve. Super. Ugovori? Potpisao. Sjajno. Keva vam je sredila taj posao za pola sata. Mislim, ali kako? Otkud ti njega poznaješ, mamice? Bila sam u Interkontinentalu na seminaru za malu privredu, znaš. A otkud ti tamo? Pa otišla sam tamo da im ja kažem svoje mišljenje o tome, razumeš? A i on je bio na seminaru. Ma ne, on je izvoznik nafte. A, mislim, otkud ste se vi tako upoznali tamo? On me pozvao na večeru, razumeš? Interkontinental, rakovi sa kavijarom. Ludeo je kad je video maminu plavu kosu. Mami, si da te pitam, a kako je došao u agenciju? Da ti kažem, sine, šarm kojim te priroda obdarila, treba ga iskoristiti. Mama mu je rekla da imam agenciju, da mi posao slabo ide, da nema kupaca, razumeš, da ću je zatvoriti, shvataš? A zato si ti rekla da si ti direktor, mamice, jeli? Imaš nešto protiv? Pa ne, mamicu, ne. Otkud njemu tvoja fotografija? Za uspomenu. Ti si genije, mamice, genije. Vidi, donao je i cveće. Za mene? Pola botaničke bašte. Ma ne, on je načisto poludeo kad je vidio vašu Kevu. Jeli, mamice, a kako misliš da ga otkačiš, jeli? Misliš sad kad je sve ovo kupio, mora da je poludeo s tobom? Reći ću vam, zato sam se ofarbala u crnu, razumeš? Kod njih su sve žene crne, kad me bude vidio ovako ima načisto da se razočara. Plava žena kod njih je retka kao čovečja ribica. Pa mislim, svaka ti čast, mama. Sad mama mora da ide da dam tati ručak, a posle moram i na seminar. Jeli, koji su oni ljudi tamo u hodniku, a? Ne znam, mamice, verovatno klijenti za sutra daju knjižice. Da niste nešto ukakili? Nismo, mamice, nismo. Sigurno? Časna pionirska. Dobro. A ti, mali, što čutiš, a? Pa ništa, mamice, ništa. Dobro, dobro, mucat ćeš sutra da čujem. Pa ništa, mislim, ti si genije, mislim, ostao sam bez teksta. Mamice! Kupili smo da mali butić pa ga mandar tamo tranžira u kuhinjici. Da ga damo da staviš u zavrzivač, a? O, može, obavezno. Mandrak! Dobar dan. Zdravo, sine. Kako si? Odlično. Ajmo. Nije mama još za bacanje. Gde si? Gde si pošao, mandar, da nisi nešto zaboravio? A, da telefoniram. Čekaj. Ne. Jesam čupav. Ne, sume. Kesa. A, krme. Jebio, što nisi rekao mamici za audiciju? Kako da kažem, naša nervozna ovih dana. Shvatila bi me pogrešno, ostala bi u nadi da ona mora da odluči ko je tu. I ona bi izabrala sigurno njenog. A znaš kakva je? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Da li znate engleski? Znam. A da kucate? Znam. Čestitam, primili ste na posao. Dostavite na bratu knjižicu i javite se kroz 7 dana. Kakav posao? Kakav posao? Pa ste došli na audiciju? Ne. Ali imate posao? Ne. Čestitam, upravo ste ga dobili. Stvarno? Pa zar vam ideje ovako neozbiljno? Ne, nego iznenađena sam, malo je brza. Gospodjice, ako vam je brzo, javite se kroz 4 godine. Ne, ne, nije u redu, doneću vam radnu knjižicu. Čestitam, primljeni ste, bili ste sjajni. Doviđenja. Doviđenja.